to ti najgore. Jer kad vidiš gol, za mudri. Hoće maske to. Pa da. Igra!
Ništa kartu, da? Ruka! Samo ja izrašao jednom da pokrivo Skok, prijatelj! Bravo! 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 Brav
Dobro, i ovi. Ajmo, Ne znam,
Nije teo da vlaže u svemu sve. Jede bol. I ne treba da brate. On nije cijel utjeca. Ne treba da brate. Ne treba da brate. Čak mi su sad ovo iskonuti izgore sad. Šta? Dole od nas u Banocima. Billboard dole kod nas, ono kad si ulaziš kod punte. Drzali su me, ali jedu da nisu gol. A nisi bio na bubu? Idi na golmana! Nisam bio na bubu. Kako on to ne vidi bok? Hajde man, hajde man! On ne može stajati bok. Jao. E, sudija nije bio. Zaj, zviješ golma je dobro. Kako je lepo prije njih. Kaži je, Delja! Biće igrač utakmice za ovaj gol. Zađi bre! Ima Žilja! Da.
Ma da je ovoga ovaj žic umjesto gaja. Matija! Ovo je još bolje. Jebe! Daj to, pičko ti, Matina, završi to! Daj to, bre! Idi, daj gol, seljaku, jedan, bre! Sad igrajte s rukama, stavite u džepo. Igra, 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 brža lopta! Zapašiš ruke, šorci igra. Sedi na klupu, igrači. E, mi svi. Evo tu. Ne možemo
Je bot onaj god da doveo majku, zajmo igrač pače. Oni ruke. A na zašto je najbolji tu sedmicu? A jeste, stvarno je mali, mali sa... Mali dobro igra. A pa nešto vidi što mi ne vidimo. Možda je tražio zamenu, možda je povredio, možda je... Dobar je ovaj. Ovaj je baš ovaj. Ovaj dok je bio stari bolac da bio je glav. Ajde, to vidi kako.
Ajde.
2. 1 2. 1 2. Vodi, a? Vodi. 1 2. Subotici, 1 2. Jole. Evo ga. Ne može Žikov je tu, to je velika. Čutne! Ne, ne. Ne. Igraju u bunku. Zavci! Sad je vanju! Bacimo, bacimo. Šta sam kakav? Ajde sad, ajde sad, ponesi je. Ništa, sad. Ponesi je, ponesi je. A je okej? I Rumat, i Vajan. Nije utjecu rezultat. On ima više napada, on napravi nego on. Nije utjecu rezultat. Znači sve to igranka tako. Penal jeste. Penal jeste. Smo rekli nešto sam nema. Vi pričate, vi ste nam od sada da te gledate utjecu. Da vam ja kada stručam, 15 minuta pričate na televizor. Ne vedem to što možete koncentrati. Ja kad vozim, ne mogu da vozim da pričam. Ja vam kažem za vaš deo. I kažem da ovo sve ovo da sve nekako. Pa ja vozim, ja vozim i drži plaću od vinja kao blitru i piti mi nema problema. A ovo što nije bio, što pusti, sve okej, okay, jel? Da mislite sam ja iz dosade sišao dole, a zapazali ste moje ponašanje kad sam ja iznao, jel? Pet, jo kreći! Ja sam ovdje stavio. Ne, naravno, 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 ja sam ovdje stavio. Ne, tako je. Ja, jedan jedan. Sevilla trebali smo da vodimo. Kontra faul. Iza stari grad. Iza ove odne. Volo bi pobedno ovaj malo zbogu. Ovo ti ne treba probuditi, ovi se nama konkurenti. Drugo ne. To nije ne. A dolaze kod nas. A dolaze. Pa ima pravo sve za navio. Nek navio. Ovo je delegata. Šta ti ste imaš? Daj nam se delegata. Daj nam se delegata. Daj leba ti ovi naučnici ovdje da se skloni, ne mogu se da ih slušam. Jovaj digra. Kuka! No ne može. O, igra srpsku ligu. Kvalitet je da ajde! Gazi! Aj sad! Utpio je! Neće onda sama iza. Izderaj to Željko napolje, ajde! 3-1, bravo majstori! Bravo! Evo! 1-1. Kako je? Da će on na dinar gol. Ja mislim da će i dobiti. Važi! Ajde! Evo ga! Evo ga! Pa jebe! Bravo! 1-3. 1-3. Dunav. 1-3. 1-3. Pa nama odgovara. Daj mu da je! Da, Vuka, sjebe mi! Daj! Vuka! Levo! To žutni je, majk! Ovi padla i sam. Ajde! Ajde bre, brže bre! Ajde bre! Brže bre! Evo je! Ova, vidi Maljukan sad, sine! Pa istrči bre! Istrči Maljukan bre! Brže Maljukan! Gled vam sunce, kilavo! Pobij ga! Ej!
Ovo je kup
je sramota, svi za ovo klub, brate. Rupe je sramota. Ovo je klub je sramota. A ti klub nemaju pa. A mi se gore navijače video nigde u životu. Kako svi sramota, brate. Šta vi radite tamo, a? Mi smo radili svašta ovo. Sveta punču. Evo, hvala. Šmetinske, svaka, to je domaćinske. Ajmo, ajmo, još jedan! Ovako, može. Vi uvek pitajte vas. Šta vi radite tamo? Evo ga! Daj ga je bemu! Ne pušta je, Matija! Ne pušta! Aj, sudija, skrati ovo mučenje u pečku. Matija, daj se živi. Ajde, svi na skok, svi na skok! Svi na skok! Vi ste domaći, vi domaći. Šta li tamo radi? Oj, oj. Zao što čute? Evo ga! Sudija, idi ti na centar! A jebo! Vire go, magače! Evo! Bravo! Bravo!
Dobar bod.